Dobroveče i dobrodošli u najnovije izdanje emisije A sad malo ja. I večeras smo za vas pripremili zanimljive sagovornike. Zato narednih 45 minuta provedite uz televiziju Kanal 9 i emisiju A sad malo ja. Zvezda nekoliko reality showa, pevačica, Kragujevčanka i neko koga tabloidi i novinari nisu baš štedili u poslednje vreme, bila je i naša sagovornica. U pitanju je Milica Majstorović. Ja sam Milica Majstorović, a vi gledate A sad malo ja. Mi smo savršeni par, to svako dobro zna. Mi ljubimo se strasno. Slobodno mogu da te najavim kao zvezdu reality showa. Drugi, ne, već i za tebe. Da. Pa dva, malo li je. Pa malo li je, kažem, s vama, zvali su me skorije, to je zdali kao ponudu i za treći da razmišljam o tom potom. Rekla sam, jedini razlog zbog čega bih pristala je da oborim Guinnessovu knjigu rekorda po broju provedenih dana u zatvoru zvani reality. Koje su prednosti, o koje mane reality show? Prednosti mane zato što dobijete reklamu koja vam je uzvrat i plaćena. Znači, sedite na TV-u, ljudi vas gledaju 24 sata, mislim, zavisno ste kada su termini i još dobijete pare za to. Eto, to je neka, da kažem, ono, dobra strana reality, a loša strana, znači, stvarno možete da odlepite unutra, mnogo žargonski rečeno, zato što nije uopšte jednostavno biti zatvoren. Ajde, da kažem, čak nije zatvoren prostor, nije toliko težo koliko su teški zatvorenici koji su tu sa vama i koji dele taj zatvoreni prostor. Eto, šta je tebi najteže palo u prvom, odnosno u operaciji Triumf, ušla si totalno nespremna, da. Nisi znala šta te očekuje, nisi znala šta te očekuje posle, ništa, parovi je već nešto drugo. Pa, parovi je drugo i mislim i sama ta dva realitija se totalno razlikuju, jer operacija Triumf imala svrhu, imamo, kažem, tu jedini realiti na ovim prostorima koji ima svrhu svog, kažem, postojanja. Tako da uđite i borite se za nešto, ovdje uđite i borite se, jer ja znam, s obzirom kad pogledamo, da, za novac, ali kad pogledamo ko su pobednici, onda ne znate da li su ispravne stvari za koje se borite i da li stvarno stojite iz onoga što vi reprezentujete, pa makar to bilo i visoka moralna načela. Tako da, operacija Triumf je stvarno, ono, kažem, lep period i radno ga se sećam posle parova. Iako sam onako bila kivna na operaciju Triumf, ali posle parova ja mislim da bi mi i Sibir onako... Lako. Toliko loše je bilo? Ne toliko loše, nego prosto, kažem, opet nije toliko zatvoren prostor koliko su ljudi problem. Mislim da ekipa uopšte nije bila toliko kvalitetna koliko je mogla da bude, ali šta je tu je. Morate da naučite sa takvim ljudima da živite kad ste već odabrali. Onda komentar na pobednika. Eto. Dobro, da se onda vratimo operaciji Triumf. Pa kako si uspela da se nosiš sa popularnošću koja je usledila posle ovog realitija? Kao što smo već rekli, totalno si nespremna ušla u sve to i nisi znala šta te očekuje. Da, pa problem i samo takvih realitija je to što uđete danas kao anonimni, znaju vas u prodavnici, a sutra vas ne i samo Srbija, već i još četirih naših bivših jugoslovenskih republika zna. Tako da, popularnost posle toga, naravno da je prijela i svi smo, da kažem, donekli zbog toga ušli, koliko i da se bavimo poslom koji volimo. Ali, da kažem, eto, kad sam naučila da se nosim sa takozvanom popularnošću, to je bilo prošle godine. Tako da, reality za novinare generalno od prošle godine i priče koje su me pratile su mala beba. Evo, nešto kasnije ćemo o tim pričama. Operacija Triumf, vi ste svi, da kažem, računali na neku muzičku karijeru posle toga. Ipak, tvoj CD još uvek nije ugledao svetlost dana. Pa nije ugledao, ne samo moj, niči nije ugledao. Mislim, i svi su nekako nestali, nema ih nigde. Praktično, jedino što eto i Daniela ima, što radi, ima spotovi, evo njegov album treba uskoro da izađe. Adnan Babajić, pobednik reality operacije Triumf, ko se seća, ko ne, da ga podsjetimo, on treba, da, on treba uskoro da izda album, gotov je sa pripremama, a za ostale, zaista ne znam. Što se mene tiče, ja sam bila prisutna medijima i bez obzira na sve loše priče koje su me pratile, mogu samo da im se zahvalim jer i dan danas radim kao da sam izašla iz operacije Triumf, tako da sam ja nastavila nekim putem i da kažem,
jako je teško, ali dobro mi ide, zato što evo već za dva dana ulazim u studio i ja krećem na prvim radovima, tako da je to za mene, da kažem, neki uspeh. Opet, mislim da je mnogo vremena prošlo, u stvari nije toliko vremena prošlo. Reci nam nešto više o novom CD-u. Za sada izbacujem single koji će potpisati Bojan Dugić, tekst Marko Koni Cvija. I to će biti, eto, pošto sa Bojan Dugićem se upuštam u nešto što je stvarno onako neobično za ove prostore. Svi znamo šta je trenutno. Znači, mi samo imamo jednu muzičku scenu zvanu Turbo Folk. Kod nas više ne postoji ni zabavno, ni rock, ne postoji ništa. Postoji samo Turbo Folk. Jer prosto ja ne želim da pripadam tim okvirima, jer prosto to nisam ja. Meni to nije problem da pevam na nastupima. I pevam na nastupima. Ima mnogo pesama kojih, ajde da kažem, ne Turbo Folk, nego više onako narodnjačkih, koje zaista i volim da pevam i koje volim privatno da slušam. Ali prosto moj senzibilitet kao ja sam nešto drugo. Tako da sa njim se upuštam u nešto sasvim novo. Tako da čekam da opipam teren sa novom pesmom i ako to bude prošlo kako treba, Bojan Dugić će sigurno biti glavni saradnik na albumu. Onda znači da se isplati izdati album, pošto svi znamo da je od današnje vreme album i autorska prava, prodaje i sve ostalo, da je to svedeno na minimum. Kakav će biti single? Ajde ne pričamo o CD-u. Pričamo o singlu, što je to žanr? R&B. Totalni. Mislim, svi znamo Bojan Dugić i koje ime i gde radi, da je apsolutno čast raditi ovde sa njim, pošto jedino je Mina Jahović uradila jedan maxi single sa njim. Ja sam sledeća osoba na ovim prostorima sa kojom on sarađuje. Tako da, eto, nešto sasvim drugačije. Ajde da kažem, srpska Britney Spears, srpska Rihanna, srpska Beyoncé, da, ajde tako to da nazovemo. Tako da, onako malo smo i u strahu kako će sve to zvučati. Zato što se epek prevodi na srpski, ali tu su Marko Konjic i je stvarno odradili odličan posao. Kada očekujemo single? Ja se iskreno nadam, treba da snimimo nekih nedelju dana, da Bojan ode i to smiksuje u Njujorku, da zradi za jedno 2-3 nedelje bi već trebalo da to bude gotovo. I posle toga CD. I posle toga ja se iskreno nadam i to mi je stvarno na osnovno želje onako da ima jedan CD, onako da mašem njim i da kažem kupite, dođete radniku. I onda promocija da, i da imaš stvarno sa čime se pohvališ. Da, posle imam sa čime se pohvalim, jer meni je interes sa i tom pesmom i albumom prosto sebi, da postavim sebe u jednom smislu da, ozbiljnog izvođača. Želim da neke prosto nove žanrove uvedem, eto, u Srbiju, pošto svi volimo čokoladne torte, odnosno turbo folke, pa ja hoću da napravim i tortu od vanile, eto. Ja pretpostavljam da veruješ da će proći, čim pokušavaš tako nešto dobro. Žarko verujem u to, zato što mislim da su promene jako dobrodošle, jer vi kad pogledate sam na štranatom turbo folke, najveći hitovi koji su izašli, bitovi, pozadina, muzika je totalno R&B house verzija. Skoro si, skoro, relativno skoro snimila pesmu sa Arsom. Da li je to u stvari bilo skoro? Da, pola godine. Pesma Gubim te, otkud duet sa njim? Oni su mene kontaktirali, pa negde još prošle godine u ovo vreme, ajde pre godinu dana. A pošto tada bila u pregovorima sa Zoranom Kikindzuševićem oko rada na albumu, onda nisam mogla u tom trenutku to da prihvatim i rekla sam čujte se sa njim, čućemo se o tom potom. I tek posle jedno par meseci oni su mene pozvali, kad stvarno toga ništa nije desilo, kad on više nije odgovarao za to šta ću ja, kako ću imati poslovne poteze. I onda sam ja rekla, jedino je pitanje pesme, ja pesmu moram da preslušam, meni nije bitno sa kim radim i sa kim će to da se iznese, meni je bitna pesma. Pesma mi se svidela, zato što je klasična pop pesma, pevljiva i simpatična i s obzirom da treba da se radi spot, mislila sam da je to u tom trenutku dobra stvar. Tako da, meni se i pesma mi se jako svidela i spot mi se jako svideo. Naravno, nije promocija bila te pesme, da kažem, na zavidnom nivou, zašto sam jamah ušla u reality i nisam ni stigla da idem od radija do radija, da im dajem svoje CD. Da, ali što se vrti se? Vrtila samo se, da. Samo zavrtila sebe, pa da. Sad zna. E
sad, kad si spomenula veći spot, imaš kakljivih scena, kako ih zovu, pod tušem, svi koji su gledali znaće o čemu se radi, svi koji nisu pogledaće verovatno zbog toga. Ti nemaš problem sa takvim scenama, sa takvom glumom, ili radiš ono što ti kažu ljudi koji misle da će spot ispasti dobro? Ne. Pa ja mislim da je sama poenta spota da bude škatljiv. Mislim, to je po meni sama poenta, jer ako idete logikom, ako je pesma jako dobra, nije vam potreban toliko dobar spot. Ako je pesma malo slabija, potreban je spot koji će privući pažnju. Pesma nije bila, pa kad smo mi na prvo slušanje, ono kao, verovatno će biti slušana, ali neće biti sad hit u glavu, će ljudi da se raspamete, kao što se raspamete Insomnijom, ja znam koji drugim duetima. Ali ta, tih par sekundi je kupilo taj spot i kupilo tu pesmu. Tako da ja radim ono što ja mislim da treba. Prosto bavim svojim poslom zato što ne volim autoritete, nisam ih volila ni kroz osnovnu, ni kroz srednju, niti kroz bilo što u mom životu. I ne volim kad mi neko kaže to tako moraš, zato što je to tako dobro za tebe. Ja volim da mi se daju savjeti, sve volim da saslušam, ali ne volim da mi neko priča. I to za, prosto za tu scenu razmišljala sam jedno par dana i na kraju sam rešila da. Ali verujte mi, to nije ništa naspram onoga, tek što će biti u mojim spotovima. O, znači najavljaš nešto šokantno? Pa normalno. Da kažem, normalno, prosto, ajde da kažem, idem nekim stepenicama i radim ono što ja mislim da treba, što volim, na što mislim da ću da skrenem pažnju, ne na sebe, nego na određene stvari, kod samih ljudi, u trenutnim dešavanjima, kod nas i tako dalje. Eto, samo na jedan drugačiji način. E sad jedva čekamo novice. Da, ja to ne skrećem popnim naslovima, smanjenje struje i tako dalje, nego prosto drugačim stvarima. Premalo bio si moj, previše bio si svoj. Sada znam kasno je sve, nemam snage da zadržim te. Sklapaš oči da dozoveš san, sutra već novi je dan. Spominjalo se da ćeš raditi duet sa Cecom. Šta se desilo sa tim? Spominjalo, ja prosto smatram da ja, da bih išla, da kažem,